Stai transporter. stai pusco, te. Al pazi kuja je u transporteru. Čekaj. Donesi povodac. Gdje je povodac moj, e, Vlado? Daj. Tu jazda, jeste? Da. Sazi, sumnje. Vadi, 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 skidaj to s kuja, moraš skidat sam, popušće kuja, nema sad. Ne vas. Uf, jel možeš? Vlado, moraš, rukama, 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 slobis. Vradi mi daš. Popusti. Podigni malo ti. Vradi mi daš. Tako. Ispusti, ispusti kuja. Daj, daj. Daj, daj. Držiš ga za rep, izgleda. Daj, daj. Ajde, ovo je bravo, izvoni. Dajde vam tu, nemoj da pobegnete. Daj drugu još kuju. Daj drugu kuju. Daj mi kuju. Daj mi kuju. Pa pusti. Ne znamo šta se dešava, ne znamo gdje je jazavac ni šta je. Ja toga jazavac. Nemoj da uhvati kuju. Pusti slobodno, ne boj se. A, ja ti zbojim. Pa kuju, rekao sam ti. I daj moju, eno, tamo. Uhvata dulje. Uhvatila sad jazavac, namestio sam jazavac. Dobro, uhvata jazavac, aj. Veš sad da ga izvati. Sad je gotov. Radi sad. Radi sad, čekaj. Ne znam gdje mu je rep. Pa vadu, vadu ti jazac. Ne, šaka. A ljud, vadite šta vam. Ne znam gdje mu je glava. Pa daj beži, sklonci da ga izvedi. Daj mala, daj mala, daj, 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 daj. Roša, snim. Snim vam. 5 minuta, 40. Jazavac. Jazavac. Uroše, da je tu mrtav jazavac. Ne znam da li ima žive, čuš da reši. Sam se ukopao izde. A ukopat ne znam, ne može ga iščupat čovječ. Ne, ona kuja je držala od pozadnje. Daj Ašo, daj pus kuju nek drži. Da. Daj Ašo, ne mogu da ga mrdim. Obe drži, nema on de. Samo se on ukopa. Sada će ga otkopati. Si za njega tamo, ne? Ovo kopa, bo. Drži ga i kopa. Drži, pustila je kuja. Pustila je. Ali drži ova druga. Sad pazi, pazi da ti ne. Pa samo na sebe. Sad je vaš. Tebe mani jazavca, da. Pazi. Samo ga izvusti. Glavu. Kontra, kontra. Šta je kontra? Kontra, evo glave ovdje, uhvatio sam ga za glavu. Aha, te repu je pozadnje. Evo to. To. Stani. Da, Ašo, nemoj sklanjati. Evo ga, viš da ima glava. Pazi, pazi, sad daj pogledaj. Krene, krene. Eto trepa, eto trepa. Drža kuj. Ej, sad će Dunja vaša. Eto te. Ne. Daj male, bravo. Bravo Dunja, daj, tu nema on dalje. Gotov je, gotov je. Vaš. Pa ti samo, Vlado, sad kad ulaziš, nemoj se da... Drži ga moja kuja, ajde drži. Drži, ajde vataj ga sad. Neki izađe. Sad ga vataj. Podari, sad izvuci mu telo. To. Okreni ga sad. Okreni ga, ajde okreći. Evo ga. Daj mi ruku. Ne, polak sam, polak. Drži, ne možda da puni. Daj mi ruku sam, daj mi ruku. Kuja može držit dva dana. Evo ovaj. Hodi, snimaj. Evo na koljama. Moli ti keru, je bosti. Snimaj, podigni. Da mi njega trpa. Da mi njega trpa. Da mi njega trpa. Ajde. Stani sa kujem, nemoj pušta kuja. Da mi njega trpa. Saša. Saša, aj slikaj nas pa da ga stavim. Da, slikao sam. Aj slikaj još jedno. Bravo. Daj Dunja. Bravo. Tu je Dunja. Daj Dunja ovdje. Daj ovdje da razvoj. Daj Dunja. Aj. Aj slikaj. Aj slikaj. Maraža ja, snima jebiga. Snima. E super, ajde da ga tako držu.